Znaćemo da će na nekom drugom. Mima, nećeš ti na drugom. Miljana, Miljana, završili smo tu temu. Ivane, kaže ovako. Nećeš, kažeš da nećeš potpisati razvod. Hoćeš da se sprdaš sa učesnicima, pa druže, ti se sprdaš sam sa sobom. Nije Jelena varala njih na tvoje oči, nego tebe. Ne razumem, šta, rekao sam, neću da potpišem razvod. Zato što hoćeš da se sprdaš ovde sa učesnicima, kao da je varala njih, a ne tebe na tvoje oči. Ne zbog toga, nego sam samo rekao da su danima pričali o tome većina učesnika. Evo, 29. Ivan sigurno neće potpisati. Samo sam se to veče pred 29. i rekao, baš neće potpišem. Naravno da smo odavno već planirali da potpišemo, kao što se i desilo. U sudnici je bilo jako zanimljivo. Potpisano za 3 minuta. I to je to, to što su se primili oni. Verujem i da nisu se primili. Video sam da nisu, zato što su pretpostavljali da hoću, ali im je bilo zanimljivo da misle da ja neću da potpišem. Da, da, mislim baš da pišali mašno o tome da li ćeš da potpišeš ili ne. Milena, evo i ti si sad rekao da je rekao konkretno ovako kako sam ja i pročitala. Da, baš tako, ali ovaj, eto, ako je njemu lakše, mislim da je to svim učesnicima tema od vitalnog značaja. Ne znam kako ćemo preteći, ako su se oni možda izmirili ili se nisu razveli. Da, da. Meni je to bila najveća briga. Da, da, i Gastoz, inače, isto baš kaže dva dana već ne spava. Zato su mu podršili. Jeste, jeste. Ali ove što se tog odnosa tiče, pa da, definitivno treba okriviti u kući. Mislim, inače, oni su baš ovako bogougodni. Hvala. Pitanje za Munju. Ko je to? Da li si ti u stvari zaljubljen u Aneli, pa je pratiš čim malo popiješ i gledaš šta ona radi? Da, zaljubljen sam u Aneli. To još videlo si od prošle sezone, naravno. Želim da posle realitija me vodi u Sarajevo, da posle ovo dođe u devetku ovde pa da me pljuje kako me je vodila po kafićima, po restoranima. Želim, naravno, da budem s njom u kontaktu, da screenshotuje normalne poruke, onako prijateljski, ko što je radila, lupam, Slađi i Urošu. Da, želim sve te loše stvari koje je radila svojim prijateljima i simpatijama za Janjuša, da ni ne govorim šta sve priča napolje, pa sad, šta je pričala napolju posle sedmice, pa sad spušta loptu opet, očekujući da će čovjek da uđe, tako da, da, zaljubljen sam u Aneli. Pa Čavro skini zbog Maše bar te naočare iz poštovanja, tako, ne moram ja da te učim kad već nemaš školu, bar da te učim. Samo da kažem da mi je ukrao bubicu i napisao da sam pačavar na bubicu. Meni to nije smiješno, jer mene ovdje niko neće ponižavati. Ali ti ne znaš šta je pačavar. Ja ne znam ovo prepraviti, tako... Tako, meni nije smiješno, meni nije smiješno. Uglavnom, da, da, Mašo, i tekako joj je smiješno, samo sad tera neki inat. Opet da ti kažem, dobro, samo da završi pa ćeš ti. Evo, ako sam ja zaljubljen u nju, zašto ona mom partneru ljubavnom dobacuje i psuje i vređa, a ja njenom nisam ni jednog momenta, ja Mateju ni jednom nisam uvredio, ni jednom. Tako da, hvala ti, da, zaljubljen sam u tebe. Sve što sam ti rekao sa činjenicama, bez psov. Partneru ja dobacujem. Da li te, Ana, jel te vređala? Hvala lepo, hvala lepo. Hvala lepo. Ti si ta koja je došla, meni vređala moje djeca. Evo vidi koji mani muzite. Ti si ta koja je došla, Ana, ti si došla. Ne. Gledalci te kako vide da si ti koja je došla. Ma nemoj da se radiš ti na gledalce, šta mi vređala. Prva si je vređala. Laže po par. Prva si je vređala. Laže, ja sam samo naša, Ana. Pita je zašto proganjaš mene, ja sam zašto proganjaš mene, to smo gledali. Evo zna, to smo gledali. Ne, gledali smo klip vaše rasprave, vaše rasprave. Maša ti nije rekla da zna. Doviđenja, sedi, gledali. Klip vaše rasprave smo gledali, na to sam ja mislila. Ti izvrćeš moje riječi. Čekaj, jedan sekund, Ana, jel si ti primetila neko čudno Munjino ponašanje kad god popije pre Maneli? Ma ne, oni se svađaju 24 sata, oni se... Evo, utročani smo i bili zajedno muzika što hoće. Tu su nešto, ja sam slušala svađu, ali me nije ni zanimalo, nek se svađaju, samo mene, nek ne mešaju to. A što se toga tiče, ona se okrenula, ja sam sedala sa Terzom, ona se okrenula i počela mene da vređa. I čučla je pored mene i počela da vrijeđa. Aneli, što lažeš? Gleda šta se pravda, Šana, u pravu je sve što to. Treba da te bude sramota. Ne, istina, lažeš, Aneli. Ona je došla meni. Lažeš, lažeš kao pas. Lažeš kao pas. Otvorila vrata i krenula. Zato što si se ti okrenula dok sam ja sedala unutra i meni krenula da vređaš. Zato sam ja izašla i krenula tebe da vređala. Lažeš, lažeš. Nećeš biti živo, lažeš. Kako se smije, Mašo. Mene sramota se s tobom raspravljala. Ima snimak najbolju, boli me u
se pravdam, prva mi se obratila, prva me vređala, ja sam onda izašla i nastavila. Laže, hoće žrtva da bude svinju vređa, ona nikom ne vređa. Prva vređa uvek. Munja, a kada ti uzimaš Anelina stvari, kad je uhodiš, kad ja tu uzimaš bubicu, kako se to naziva? To se naziva tortura. Tortura. Šta da ti kažem? Ja ne mogu da verujem koliko vas žena vređa. Zbog čega? Zato što ona mene vređa, ja nju neću da vređam. Ma ko me vređa, sam sebi da sam je izvređa iz psovotura. To jutro ispsovo sam je... Ja sam ti rekao, sam na sebe besan. Na sebe sam besan i ja sam kriv što sam to uradio. Neće se... Ne, apsolutno, do kraja realitija se to neće više desiti. Ne znam šta da mi kaže. Dva meseca sam bio suzdržan, dva meseca. Kad god se posveđam, psuje me. Psuje me, znači baš me psuje, neću ni da ponavljam. A što ti trčiš za njom onda? Ne trčim za njom, evo ako ne, ostavio sam pa čavra, nešto smo se zezali. Da nije bilo u emisiji, onda bi mene sad izvređalo. Ja u pubu, on u pub. Ja u... Druže, ne vidim te, ne vidim te, alo, koji pub, druže? Da, dolazim ja u pub pre tebe. Ja sam u pub dolazio pre tebe, pre nego što si kod Miće došao da se izvinjavaš i da se uvlačiš od dupe. Alo, pa čavro, čuješ? Modu, a otišao u garderober, Mašo. Alo, to bi će sutra, to je okej. Uzeo sam je, Mašo, i to, znaš koliko moraš da budeš kvaran? Jesam, uzeo sam onaj ogrtač, čak i obezbeđenje, došao, ja sam rekao, ja sam uzeo, nek uzme ogrtač. Bilo je crno, ono za oči, sa mašnicom. Moje gaće se držaju, uzimam devojice moje gaće. Ja sam bila tu, Dona je iskupatila, stavio na krevet, prekrio i organom da se ne vidi. A što je radio do kreveta dok ti nisi vidio? Ništa, nije, ja sam gledala, ja bila tu. Čujem, Vero, šta se pravdaš ti? A ti moja žena, žena koja je valjana, ti ja ne znam da si ti jednu istinu ovdje rekla. Ali ti se lažo. Zato vi dobijate pitanje. Aj, gurajte me, molim vas, gurajte me da ja dobijam pitanje. Ovo, mani me, daj. Nećeš više dobiti ni jedno pitanje smetić. Meri da pričaš o realitiju, budalo jedno. Ljudi će shvatiti za tri meseca da si ovdje nebitna, ulaziš u kompjuter. Jeli ti dobio osmitanja ili ja? Jeli gledao si vidio da ime to radite ili ja vama? Naravno, pa evo dobio si na kod ove situacije. Inače, nemate nigde. Nema, evo, oću mi ću, oću, tu si pravo. Nemate nigde. Evo njeno mišljenje za mesec, da će pokušati da se umeša u nečiji odnos, da znate. Nadam vam. Suština je, Munja, da vas dvoje ste ovdje u vezi, koliko već vi nemate jedno pitanje. Kakva veza, nema jedno pitanje. Alo, Miću, Miću, on više vidi Anjeli na vodu. Ne interesuje me to. Meni je lepo, meni je lepo, meni je lepo. Pita ga Raško za što ti pitanje. Ja nisam došao ovdje da dobijam pitanje kao neki. Alo, ona se vodi pitanjima, ja se ovdje vodim mojim pitanjima da mi je lepo. Njoj nije lepo, jel njoj lepo u realitiju trenutno, da te pitam. Da ja tebe pitam. Pa ne može tako, evo boli me nekura što god me pitaš. Evo boli me nekura što god me pitaš. Gor me pitaš, boli me gure. Dobro je, druže, alo, smiri se, stani, što se napalio i ti ne izlaziš iz paba zbog nje, jebote, ko da ne znamo, jebote. Uglavnom, isto što ti mene pitaš i mene boli kurac, zato da ti odgovorim. Ja tebe pitam, jesam te pitao sad lepo? Jel ona fizički i psihički dobro? Jel ona fizički i psihički dobro? Jel fizički i psihički dobro što da bi... Čušiš šta te pitam? Čušiš šta te pitam? Kod njega je malo Lena. Da mi nazvališ, jel ti dobro ona fizički i psihički s obzirom da dobija pitanje? Ma boli me kura za ljudi, ja menjam svo ovo moje, ovo je moj ovako fizičko stanje, da nemam nijedno pitanje do kraja. Alo, do kraja mi ne treba pitanje, ja se ovdje dobro osjećam, alo, ma sve okej, ma sve okej, ja imam crveno belo sve, kamere sve snimaju to. Miće, hvala vam, idemo dalje. Vidi, kad ne može da se odbrani, skočiš za nju. I tako samo obratite pažnju što Miće radi. Kad ne može da se odbrani, ustani. Ja se normalno stati. Ne može. Manče, ne može puno za njega. Stavi naočare. Mami, sad koje jebe, manče nije. Stavi naočare. Raskinat ćemo, nemamo pitanja. Pitanje za Mionu. Bože.